po meni možda i prekretnica nekada da prihvatimo taj, da uhvatimo u stvari taj priključak za gornji deo tabele. Izuzetno teška ekipa, teška utakmica i teška ekipa u baš teškom trenutku. A posle ove surdulice dolazi nam veoma iskusna ekipa, možda jedini naš ono što može nama da donese neku prevagu je što mislim da smo u ovom trenutku fizički mnogo spremnija ekipa, da su oni iskusnija, ali mnogo starija ekipa i da tu može doći do neke prevage, naravno uz motivaciju naših igrača, jer mislim da posle ove utakmice u Surdulici moraju i tekako da se iskupe pred svojim navijačima, a naravno i zbog sebe samih. Oni igraju pre svega i za sebe i za klub i osim pobede sve ostalo po meni bi bilo fatalno. Ajde da te pitam, šta će kazati igračima u slučajnici? Zaista nema tu u ovakvim situacijama kada igrate tako bitnu utakmicu, osnovno je da igrači imaju motivaciju da shvate koliko je utakmica bitna, ne treba dizati neke tenzije, ali jednostavno pripremiti ekipu da tih 90 minuta ostavi srce na teren, kako se to kaže, i mislim da rezultat neće izostati. Ja iz onoga što sam video i što sam mogao da vidim u Surdulici, mi smo prvo poluvreme odigrali izuzetno dobro. Izuzetno dobro. Znači, ako oni ponove tu igru iz prvog poluvremena protiv ekipe Polovca, mislim da neće doći uopšte pobeda u pitanju. Juče si imao prepodne relaks trening, danas imaš taj poslednji, odnosno imat ćeš i sutra. Pretpostavljam da imaš u glavi tim ili ćeš tek danas vidjeti kakva je situacija, ko može, ko ne može. Tako da o timu neću te pitam, ali pretpostavljam da imaš u glavi koncept. Imam neku viziju, postoje dve varijante, pa ću vidjeti do sutra, sigurno će se to rešiti. Moram i da razgovaram pojedinačno s igračima. Da kažem problem, nije problem, imamo mi dobre bonus igrače, ali opet tu stvara malo neku nedoumicu. Kako rešiti? Da. Ko reši dobro bonuse, taj odigra dobro prvo poluvreme. Pogoditi poziciju na koju će da ti bonusi odigraju bolje. I ja imam imam viziju kako će to biti, pa ćemo vidjeti. Možda malo iznenadimo protivnika sa nekom postavkom igrača na koju se oni nadaju, pa ćemo vidjeti. Rade, ja ti želim uspešan povratak u prvi tim, da imaš priliku da utičeš na igru, da praviš tim i da u pravom smislu pokažeš svoje i ljudske i trenerske vrednosti, a ja se nadam da će fudbaleri poštovati dres Radničkog, tebe kao čoveka sa ozbiljnom karijerom i da ćemo u nedelju videti, neću da kažem jedan novi Radnički, ali Radnički koji će gaziti i, kako ja to kažem, figurativno, dobar dan, mi smo Radnički, mi danas želimo da vas pobedimo. Tako je, ja isto kažem, mada u ovom trenutku, iskreno govoreći, najbitnija su tri boda. Znači, mogu da prihvatim sve kritike, da bude i slaba igra i sve, ali tri boda upisati na ovoj utakmici, to je najbitnije. I to moraju igrači da budu svesni, da tako izađu na utakmicu, što ste rekli, znači moraju da poštuju taj dres i sve ono što se za njih radi i jednostavno drugog izlaza iz ovog nema. Znači, u nedelju mora da se dobije utakmica ako želimo da naš klub bude i dalje u toj grupi timova koji će se boriti za to prvo mesto. Sve ostalo je već, i to sami igrači moraju da budu svesni da bez ova tri boda i njima je veliki problem i ostanak u klubu i šta će biti posle toga, to je zaista ne treba o tome razmišljati, ali opet kažem, mora da budu svesni da je ovo, znači jednostavno, da moraju da pobede tu.